toku je školski dan na 60. Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga. Tim povodom izdavači su spremili poseban sadržaj za učenike kao i za njihove predavače. Većini ovo nije prva poseta sajmu. Svako je pronašao nešto shodno svojim interesovanjima na prepunim sajamskim štandovima. Sviđa mi se, jako je lepa atmosfera i svega ima. Prvi put sam na sajmu i sviđa mi se baš. I zaista smo impresionirani, stvarno. Sajam je posetio i ministar prosvete. Osim što je poručio đacima da im čitanje pomaže da postanu ljudi, izrazio je zabrinutost za školske biblioteke. Nama je prosto potreban jedan potpuno novi model kako se koristi biblioteka. Ona nije više samo magacin za knjige, ona mora da bude mnogo više od toga. Na sajmu su tradicionalno dodeljene nagrade. Titulu najboljeg izdavača ove godine poneo je službeni glasnik. Najveća manifestacija knjige kod nas traje do nedelje. Radno vreme sajma je od 10 do 21 sat. Milica Marić, Moja televizija.